Še enkrat iskrene čestitke doktoru Igoru Šoltesu na visokem prestižnem priznanju. A mi zdaj bomo nadaljevali z okroglo mizo. Spoštovani govorniki na okrogli mizi, vaše ekscelence, člani sveta, svetovalnega odbora inštituta, dame in gospodi, vsi, ki nas spremljate prek spleta. Naslov današnjega dogodka je mednarodna okrogla miza in razprava z naslovom Zahodni Balkan in evropske integracije, izkušnje in perspektive. Bolgarija je s 1. januarjem letos prevzela predsedovanje Evropske unije. Pričakuje se, da bosta Republika Makedonija in Republika Grčija rešili sporno vprašanje glede imena Republike Makedonije, kar je pogoj grške strani za vstop te države v NATO, kasneje tudi v Evropsko unijo. Vrh Evropske unije bo potekal 18. maja 2018 v Sofiji z namenom, da se ospredje ponovno postavi in izpostavi Zahodni Balkan, tako pa bi Evropska unija poslala močno sporočilo preostalim državam Zahodnega Balkana, ki se potegujejo za članstvo v Evropski uniji. To srečanje bo podobno vrhu v Solunu leta 2003, ko je bila prav tako poudarjena evropska perspektiva držav Zahodnega Balkana. O teh in drugih vprašanjih bodo na okrogli mizi spregovorili dr. Igor Šoltes, slovenski poslanec v Evropskem parlamentu, skupina zelenih, Evropske svobodne zveze, podpredsednik delegacije pri Evropskog parlamenta pri stabilizacijsko-predružitvenem parlamentarnem odboru EU-Srbija in poročevalec Evropskega parlamenta na Kosovu, ki je postal pred mesecem dni in tudi za ta dosežek čestitam. Potem imamo predsednika Evropskega gibanja v Bosni in Hercegovini, gospoda Predraga Praštala, magistra Milorada Panjevića, odvetnika iz Beograda, jednog od najbolj znanih odvetnikov u Srbiji, verjetno tudi u regionu. I sam namjerno zadnjega našega govornika napovedujem docenta doktora Dragija Rashkovskega, generalnog sekretara vlade Republike Makedonije, jer prav iz Makedonije prihaja svež pozitiv vetar, pozitivna energija u sam region i mislim da je prav tako. Hkrati pa moram upravičiti profesora doktora Gregora Viranta, nekdanjega podpredsednika vlade i ministra za javno upravo i notranje zadeve, ki zaradi nenadnih obveznosti ni mogao priti na okroglo mizo in je res prosio da spremimo to njegovo opravičilo. Na koncu predavanja bodo udeleženci lahko zastavljali vprašanja. Zdaj, zaradi vseh, ki nas spremljaju prek interneta, u regiji bomo še na govor u drugom jeziku. Bugarska je sa 1.1.2018. godine preuzela predsjedavanje Evropskoj uniji. Očekivanju su da Republika Makedonija i Republika Grčka riješi sporno pitanje u vezi imena Republike Makedonije, što uvjet grčke strane za ulazak te države u NATO, a kasnije i u samu Evropsku uniju. Samit Evropske unije predviđen je 18. maja ove godine u Sofiji sa namjerom da se u fokus ponovo postavi Zapadni Balkan i pošalje snažna poruka preostalim državama Zapadnog Balkana koje kandidiraju za članstvo Evropskoj uniji. Ovaj samit bit će sličan samitu u Solunu koji je održan 2003. godine kada je također poslata vrlo snažna poruka o evropskoj perspektivi država Zapadnog Balkana. I o tome će govoriti dr. Igor Šoltes, slovenski zastupnik u Evropskom parlamentu, Predrag Praštalo, predsjednik Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini, magistar Milorad Panjević, advokat iz Beograda i docent dr. Dragi Rashkovski, generalni sekretar vlade Republike Makedonije. Kao što je praksa, naši govorniki na začetku u petih minutah predstavio svoj pogled na omenjenu temu i ko se spodobi naš laureat, dr. Igor Šoltes, beseda je vaša. Evo, hvala za besedo. Pet minut je res zelo malo, tako da ne vem, če bom res uspel v petih minutah tako zahtevno temo. Ja, torej, če govorimo o Zahodnem Balkanu iz perspektive Evropskega parlamenta, moram reči, da že od vsega začetka, od leta 2014, je ta tema postala visoka prioriteta v Evropskem parlamentu in uvodni nagovor predsednika takrat sveže izvoljenega predsednika Evropske komisije, gospoda Junckerja, je bil kar malo kot hladen tuš, kar se tiče Balkana, ker, če se spomnite, je leta 2014 zelo odkrito povedal, da širitve na Balkan ne bo. Potem se je skušalo to besedo ne bo ali pa to besedno zvezo interpretirati na različne načine, da vendar le ni tako izključujoče, ampak da se je
da so se vrata za neke čase zaprla, ve se pa, da takrat se je začela zapirati tako imenovana ekonomska kriza in se odpirati begunska kriza, začela se je poglobljeno odpirati se tudi kriza glede reševanja Grčije. Skratka, takrat se je Balkan za nekaj časa umaknil iz dnevnega reda, da bi kasneje tudi zaradi aktivnosti Evropskega parlamenta in organiziranja mitingov skupaj z predstavniki oblasti držav Zahodnega Balkana začela zopet pojavljati potreba, da se o Balkanu več govori. Predvsem zato, ker, če se spomnite, je začela pomembno vlogo igrati v teh odnosih glede širitve tudi Turčija. In takrat je bil sklenjen potem po letu 2014 dogovor z Turčijo glede begunske krize in dogovor o tako imenovanih 6 milijardah, ki ne bi jih Turčija v dveh delih dobila za to, da ne spušča več beguncev v Evropo, ampak šlo je preprosto za to, da Evropa sama ni bila sposobna najti odgovora na to krizo. Tukaj je pokazala po eni strani kar šibko stran, kar se tiče razumevanja solidarnosti in pa človekovih pravic. Moram reči, da so se v tistem času posebej izkazale tudi države Balkana. Govorimo o Makedoniji, govorimo o Srbi, ki so v pomembnem delu pokazale večje srce kot marsikatera evropska država, kar se pozna tudi danes. Ampak počasi je tudi vsakoletni progress report ali poročilo v napredku posamezne države na Balkanu pokazalo, da se stvari spreminjajo, da nekatere države so že dolgo v tej čakalnici statusa kandidatke in eno teh, ki najdlje čaka na ta status je Makedonija, že več kot pravzaprav 10 let. Tudi Srbija je začela pospešeno odpirati poglavja glede približevanja, isto tako seveda Črna Gora. Glede Bosne in Hercegovine se je odprlo še kar nekaj vprašanj in praktično imamo dva dela, ki se zelo blizu, pa vendar ne, je potreben še dogovor o aplikaciji za status, to sta Bosna in Hercegovina in pa Kosovo. Kot rečeno, bo v začetku februarja predstavljen strateški dokument, v katerem bo predstavljen odnos komisije do perspektive Balkana. Govori se o tako imenovanih forerunnerjih, to sta Srbija in Črna Gora, pri čemer nekateri opozarjajo, da mogoče tak pristop ni najbolj ustrezen glede sporočila ostalim državam Zahodnega Balkana, ker lahko ustvari na nek način različno razumevanje prihodnosti in mislim, da bo tukaj verjetno še veliko diskusije, ker ne pozabiti eno od pomembnih držav, ki je vključena v te procese, je tudi Albanija in ker sem pač član delegacije tudi za Albanijo, pozorno spremljamo tudi dogajanja v tej državi. In moram reči, da skoraj posotno je opažen kar pomemben napredek, bo pa letošnje leto vse v prvem delu zelo močno zaznamovano z progress reporti oziroma poročili o napredku, ki ga vsi zelo nestrpno čakamo, da pripravimo odgovore na te izzive. Jaz bom v nadaljnjih 4 minutah, kakor je ostalo, ne lahko več. Govoril o Kosovu, pač, ker sem postal stalni poročevalec za Kosovo in to nasledu od odlične kolegice, in res obžalujem, da je zapustila Evropski parlament, Urlike Lunaček, ki je bila znana po celem Balkanu za svoj angažma, posebej za človekove pravice, za istospolne in za razumevanje demokracije. Glede Kosova, moram reči, da se veliko stvari dogaja v zadnjem času, stvari, ki bi bile lahko seveda veliko boljše, če se ne bi zgodile. Treba je reči naslednje, v februarju 2018, to je čez mesec dni, bo
bo Kosovo slavilo 10 let svoje neodvisnosti, svojega obstoja. In to je obdobje, ki je za nekatere, se zdi mogoče kratko, za nekatere dolgo, ampak je obdobje, ki kaže, v katero smer lahko gre posamezna sredina. Seveda je Kosovo naredilo vidljiv napredek v tem času 10 let, ampak še vedno je prisotna na tem področju mednarodna skupnost z svojimi mednarodnimi organizacij in leta 2008 in naprej je bilo zaposlenih v različnih sektorjih na Kosovu, v različnih misijah ogromno ljudi iz ostalega dela Evrope. Tukaj bi omenil samo par inštitucij, ki so prisotne še dan danes, imajo rekel, poseben status, jih pa se pretresajo tudi različne afere. EU-Lex, ki je, kot veste, pred 2 leti imel kar velik korupcijski škandal in postopki razrešovanja seveda še trajajo. Tukaj imamo United Nations administrativno misijo iz Kosova, KFOR, NATO, sile za vzdrževanje miru in pravzaprav tu je prisotno več kot 3000 ljudi, ki delujejo v teh organizacijah. Treba je v tem trenutku glede Kosova povedati naslednje. Zgodili so se stvari, ki niso dobre. Kot veste, je prejšnji teden prišlo do umora srbskega predstavnika v Mitrovici, ki smo ga v okviru mednarodne skupnosti zelo ostro obsodili, ker je zelo slab signal in se ga pozvali obe strani, da se vzdržita kakršnikoli reakcij, ki bi lahko dvigale tenzije in povzročile nemire, kar bi bilo v tem trenutku za celo regijo izjemno slabo. Vsi, tako kosovska kot srbska stran, sta se zauzeli za temeljito preiskavo in za čimprejšnjo privedbo storilca pred roko pravice. Je pa to za hip seveda tudi na nek način ohladilo dialog med Belgradom in Prištino, kar sem prepričan, da ne bo dolgo trajalo, ker se bo zelo hitro pojavila ponovna potreba po nadaljevanju tega dialoga. Je pa tudi mednarodna skupnost zelo ostro obsodila to vrstno ravnanje, seveda z jasnim pozivom. Kosovo oziroma Priština-Belgrad dialog se more nadaljevati. Neizpolnjene so pomembne zahteve iz tega dogovora sklenjenega v Bruslju in ta dogovor bo pomembno vplival na oceno zmožnosti prihodnosti držav za evropske integracije. Pred Božičem 22. decembra se je zgodila še ena stvar, na katero pač sem dolžen opozoriti in to je, da je nekaj poslancev v kosovskem parlamentu izrazilo zahtevo po tem, da se abrogira oziroma da se spremeni zakon, ki ureja tako imenovano specialno sodišče za vojne zločine stacionirano v Hagu, ki je sicer del notranjega pravnega sistema Kosova, ki je donirano in financirano strani Evropske unije. Ampak ta iniciativa je naletela na zelo hud odpor in reakcijo celotne mednarodne skupnosti, tako Evropske komisije, kot seveda tudi drugih mednarodnih organizacij, katerih je bilo zelo jasno povedano, da se, če bi do tega res prišlo, da bi bil to velik, velik korak nazaj, da bi to povzročilo zelo pomembne negativne posledice v odnosih Evropske unija, Kosovo in ne pozabiti, Evropska unija je na Kosovo je za Kosovo namenila od praktično začetka sodelovanja od leta 2000 pa do danes že približno več kot 3
3 milijone evrov in na ta način je kot največji donator ne, postavljena tudi vlogo, da opozori na stvari, ki... da opozori na, na stvari, ki niso, niso najbolj pozitivne. Tudi na zadnjih obiskih predstavnikov kosovskega parlamenta prejšnji teden v Štrasburu in ta teden v Bruslju, prejšnji teden v Štrasburu je bila tako imenovana delegacija obisk parlamenta Kosova v, v Štrasburu, kjer ravno zaradi te teme na koncu nismo prišli do skupne deklaracije, oziroma skupne izjave, kar ni najboljše. Tudi sam sem pozval vse politike v, na Kosovo, da ponovno razmislijo in da poslanci umaknijo svojo, svoj podpis pod to iniciativo in da se nadaljuje z aktivacijo tega sodišča, ker gre za pomembno, pomemben dokaz delovanja pravne države in razumevanja tako imenovanega rule of law. Mogoče sam še eno stvar bi opozoril, da en od stvari, ki je v tem trenutku za državljane Kosova izjemno pomembno, je vizna liberalizacija. Kosovo je pravzaprav edina sredina, ki vizne liberalizacije še nima. In eden od pogojev, s katerim se je zavezala, se je zavezalo Kosovo tudi v pogovorih z Evropsko komisijo v preteklosti, je demarkacija meje z Črnogoro. Zato potrebujejo večino 2/3 poslancev v parlamentu, kar je se zdi v tem trenutku zelo težko doseči. Je pa jasno sporočilo državljanov Kosova, da, da je za njih v tem trenutku veliko bolj pomembna vidna liberalizacija kot pa sama Evropska unija. In to bo preizkus katerekoli vlade na Kosovu, da brez tega bo resno ogrožena stabilnost in perspektiva ljudi. In upam, da bo, da bo modrost prevladala nad oskimi strankarskimi interesi in da bo res čim bi šlo do, do sporazuma med političnimi strankami. Nekateri celo omenjajo možnost novih volitev, ne, kar bi verjetno spremenilo tudi politično sliko. Tako da vse stvari so odprte, ampak da ne bom samo rekel, negativno ali samo sporočila, ki imajo negativno konotacijo, bi vseeno povedal, da določen napredek je, da je še veliko prostora, kot se reče, za izboljšave, da je tukaj seveda vprašanje rule of law, da je tukaj vprašanje neodvisnosti sodstva, seveda tudi svobode medijev. Ekonomska situacija, kot veste, je različna, ne, lahko bi bila seveda bolja, je pa to v vzročni povezavi enega z drugim. In mislim, da je Kosovo lahko na dobri poti z določenimi, določenimi popravki, je pa seveda res, da mi namesto njih ne moremo storiti vsega. Lahko pomagamo, pripravljeni smo seveda nuditi tudi strokovno pomoč, kar Evropa tudi počne, ampak te glavne dileme in odločitve morajo seveda sprejeti sami. Seveda tukaj je bilo vprašanje tudi kosovske vojske, o katerem se bo verjetno še dolgo govorilo, ampak oziroma govorilo v, v prihodnosti. Mislim pa, da bo report, ki bo predvidoma zunaj progres o, v začetku aprila, dal bolj jasne odgovore, kakšen napredek je v zadnjem letu bil storjen, katere so še odprte vprašanja. Predvsem pa vsi želimo, no, da v tem trenutku tudi vlada, kolikor se da, prisluhne ljudem, ker brez rekel, razumevanja interesa naroda pred strankarskimi interesi se napredka ne bo. Tako da jaz bi zaključil, no, da ne bom, ne bom predolg. Sam si želim, da cel Zahodni Balkan postane res stabilna, stabilna regija, da seveda tudi čim prej postane del evropskih integracij, zavedam pa se, da je to proces, ki se ne bo zgodil čez noč
in se tukaj smo pripravljeni pomagati vsemi, vsem našim znanjem in sredstvi, ki so na voljo, vendar sporočilo jasno. Nekatere stvari lahko naredi evropska stran, druge stvari morajo narediti države same. Hvala. Najlepša hvala dr. Šoltes na odličnem izhodišču za kasnejšo razpravo. Naj omenim, da je u biti srpski politik s Kosova Oliver Ivanović gostovao na inštitutu kod predavatelj 14. februara 2008. Znači, zdaj malo bo 10 let od tega gostovanja. Mislim da je to bilo par 3-4 dni pred uradno razglasitev neodvisnosti Kosova. Zdaj pa besedo predam predsedniku Evropskega gibanja v Bosni in Hercegovini, gospodu Predragu Praštalu in kot je povedal evropski poslanec, Bosna in Hercegovina je zagotovo eden od največjih izzivov za Evropsko unijo, pa da vidimo, kaj se tam dogaja. Hvala, gospod Večirović. Još jednom velika mi je čast I zadovoljstvo da sam učesnik u današnjoj panel diskusiji. Dame gospodo, poštovani predsjedavajući panelisti, još jednom dobar dan. Ja sam Predrag Praštalo, predsjednik Pokreta Bosne I Hercegovine I dolazim iz zemlje Nobelovca Ive Andrića, koji je možda na najbolji način dao jedan rezime šta je to Bosna I Hercegovina. To vam je mjesto gdje ulazite, dolazite I gdje sva logika za vama ostaje. Dakle, tamo gdje počinje Bosna I Hercegovina, prestaje sva logika. Bosna I Hercegovina je divna bajka, divna priča. Bosna I Hercegovina je kao Alisa u zemlji čuda, gdje imate sve moguće boje, imate sve nešto pozitivno, ali jednako tako I nešto negativno. Mi smo najbolji primjer yin-yanga, ona. Nešto dobro, nešto loše. U svakom dobrom nešto loše, u svakom lošem nešto dobro. Ja sam ovo ovako zamislio da nisam pravio neki govor ili nešto. Volim da govorimo na iskustva koja sam sreo I kako nam se susrećem u radu u Bosni I Hercegovini, a to je 13 godina već radim kod srpske integracije, neka vrsta sam pionira. A pioniri su, znate, koje revolucija guta. Meni je drago da u Bosni I Hercegovini u zadnjih godinu dvije dana događa se neki pozitivan vjetar I da sve više dolazi I nevladnih organizacija I aktivista koji se uključuju u proces evropskih integracija. Već mi je bilo dosadno da stalno govore evropski pokret I jedina organizacija koja to radi, ali evo, mi smo se izborili. U Bosni I Hercegovini postoji oko 25.000 nevladnih organizacija sa brojem stanovnika oko 3,5 miliona do 4 miliona. Niko tačno ne zna koliko nas ima. Bosna I Hercegovina bi trebala da je duboko već zagazila u evropski kolosijek, da budemo lokomotiva evropskih integracija, kao što smo bili poslije Daytona, odnosno 1998. godine Bosna I Hercegovina je dobila niz povlastica od Evropske unije, tad smo bili, vjerovali ili ne, ispred Hrvatske u procesu evropskih integracija, danas je Hrvatska članica Evropske unije, da ne govorimo o Sloveniji I nekim drugim državama iz šireg regiona, Danas smo mi, nažalost, daleko od toga da želim da vrijeđam Kosovo, ponižavam Kosovo ili nešto, ali mi smo danas u rangu Kosova. Kosovari su čak u nekim segmentima puno napredniji od nas u Bosni I Hercegovini. Ništa, ni Srbija, ni Crna Gora, ni ostale zemlje koje su ispred nas u procesu evropskih integracija nisu njihovi stanovnici, njihovi političari inteligentniji, kulturniji, sposobniji od naših, ali Bosna I Hercegovina ima jedan veliki last, teret, koji nas opterećuje, koji nas vuče. Mi vam, znate, plivamo gore uvijek ispod, sa dna nekog mora ili jezera, idemo, hoćemo gore I tamo dođemo do te površine I vidimo svjetlost gore, kako neka svjetlost se otvara, a onda nas Daytonsko uređenje Bosne I Hercegovine povuče nazad. Daytonsko uređenje je napravljeno upravo rad toga da u to vrijeme kada su Amerikanci I Evropljani, međunarodna zajednica, kada su razmišljali o Daytonu, Dayton je trebao da bude jedan prelazni period. I Dayton nije ušte, Daytonski ustav nije normalni ustav, da ga tako nazovem. To je primirje. Mi smo, dakle, Bosna I Hercegovina je još uvijek u fazi primirja. Mi smo nešto kao Evropska Koreja.
Južna Sjeverna Koreja, oni su potpisali isto sporazum, ali nikada nisu potpisali mir. U Bosni i Hercegovini je mir. Bosna i Hercegovina je jedno područje koje može da eksplodira svakog časa. Dovoljna je jedna varnica i ukoliko međunarodna zajednica ne interveniše, mi bi opet izazvali sukobe, jer naši političari nemaju tu društvenu, istorijsku i ljudsku odgovornost da rade ne u današnjosti, nego da se riješi ne da rade za budućnost. Oni još nisu kročili ni u sadašnjost. Oni su još uvijek taoci u okovi rata 90. godina i uvijek se vraćamo na taj rat 90. godina. Bosna i Hercegovina, evo već više od 20 godina, je mir. I koliko je novca uloženo u Bosnu i Hercegovinu, Bosna i Hercegovina je trebala da bude, neću reći prije Hrvatske ili neki drugi država, mada smo, kažem, 98. godine prvi dobili priliku za proces integracija i bježali smo svima. Trebali smo davno da budemo članica Evropske unije. Gospodin Bečirović je to i u najavi pomenuo, Solunski proces i Solunski summit. Tada je bilo govora da ćemo mi 2014. godine biti članica Evropske unije. To sam ja propagirao 2006. godine kad smo se osnovali kao Evropski pokret. Mi smo rekli da je 2014. godina šansa, prilika da Bosna i Hercegovina na 100. godinu od atentata u Sarajevu postane oaza mira, prosperiteta, za razliku od one Bosne i Hercegovine prije 100. godina kada smo izazvali, odnosno kada smo mi bili povod za Prvi svjetski rat. Tema je bila ovdje Bosna i Hercegovina, odnosno region i evropske integracije. Ja ću sada vratiti tu na ovo vaše pitanje. Dakle, Bosna i Hercegovina ima priliku veliku i evo to ste i vi, gospodin Šoltes, rekli i gospodin predsjedavajući. Imamo jednu lokomotivu, evropsku lokomotivu koju čine Bugarska, Austrija pa Rumunija. I ako Balkan, posebno mi u Bosni i Hercegovini, nemojte mi zamjeriti nekad da kažem Bosna i Hercegovina, kada god spomenem Bosna i Hercegovina, ja mislim u stvari Balkan, jer mi smo vam kao ona jedna posuda. Nemir i mir prelivaju se iz jedne posude u drugu na Balkanu. Ne može jedna zemlja biti prosperitetna, jedina je da ona ode vuče gore, a da ostali je dio Balkana. Mi smo povezani tako istorijski uzano da nemir u Hrvatskoj, odnosno u Srbiji ili u Bosni i Hercegovini, bi cijeli Balkan zapalio. Imamo sad priliku da tri prijateljske države predsjedavaju u nizu. Ja se sa Evropanima apsolutno ne slažem kada kažu tek od 2019. treba Bosna dobiti kandidatski status. Bosna i Hercegovina je zbog Dejtonskog sporazuma, odnosno Dejtonskog ustava ili Dejtonskog uređenja, mi smo vam kao jedno, nemojte me sad krivo shvatiti, ja svoju zemlju volim, ja sam ostao da radim tamo. Moja supruga je Čehinja, rekla mi je biraj, ili mene i brak sa mnom, ili tvoj evropski pokret. Ja sam rekao evropski pokret, ti si mlada, snaćeš se, ali ja i evropski pokret ćemo da 20 godina ratujemo da uđemo u Evropu. I neki kažu da nisam normalan, ali eto, ima ljudi koji moraju da nose teret, kao Isus ili Isa, što je svoj teret nosio i mi u Bosni i Hercegovini moramo svoj teret. Bosna i Hercegovina, dakle, Dejtonski sporazum je, po mom mišljenju, jedan ključni problem. Ne zato što je međunarodna zajednica krivo to razmišljala, zato što su BH političari na nivou retardiranog djeteta. I Bosna i Hercegovina, dokle god imamo OHR, visokog predstavnika, Valentinicko je najbolji čovjek, kunem vam se svojim životom, najbolji čovjek kojeg sam ja za ovih 20 godina što radim upoznao iz međunarodne zajednice. Ja ga obožavam. Ali jedna čekam kad će otići kao visoki predstavnik, dobrodošao kao dać mu pasoš, ono, državljanstvo će mu dati. Ali dokle god Bosna i Hercegovina ima OHR, dakle jednu vrstu protektorata, mi smatramo da je to kao ono retardirano dijete i dijete treba tuđu njegu, tuđu pomoć. Mi sami ćemo polupati sve vaze i sve ono što smo izgradili u zadnjih 20 godina, polupat ćemo jer imamo političare koji su baš kao retardirana djeca, kao i naše društvo. Stoga, ja se apsolutno slažem sa vašim županom, gospodinom Jankovićem, dakle, nas dvojica dijelimo istu tezu, da Bosna i Hercegovina mora imati jednu vrstu protekcije, znate, ono pozitivna diskriminacija. Bosna i Hercegovina mora biti pozitivna diskriminacija u odnosu na druge, jer nijedna druga država nema entitete kao što mi imamo,
Nijedna država nema kvazi tri sistema koja vuku, neću da kažem, nezavisnosti ili razaranju Bosne i Hercegovine, ali vuku uvijek na svoj mlin. Bosna i Hercegovina ne može biti tretirana kao Češka, Slovačka, Slovenija ili u ovom slučaju Hrvatska ili Crna Gora ili Srbija koji imaju uređen sistem i gdje postoji 100% konsenzus države, politike i građana da se ide ka Europskoj uniji. Kod nas u Bosni i Hercegovini političari jedno govore, drugo rade, a treće misle. Prije podne rade za svoju stranku, poslije podne rade sa Evropljanima, govore da ćemo ići u Europu, obmanjuju ih, a poslije podne i predveče rade samo za svoj interes. Dakle, imamo ne podvojene ličnosti, sa dva, ona, znate, čovjek je šizofren kada ima dva razmišljanja i dvije stvari, mu isto vrijeme padaju na pamet. Kod nas je trostruka šizofrenija. Dakle, svako radi u interesu politike, religije svoje i onda ličnog interesa. Bosna i Hercegovina, ja sam to rekao gospodinu Johannes Hanu kad smo se sreli sada u Salzburgu forumu, ja sam rekao, gospodine Han, vi ste to fino rekli da mi treba da počnemo svi da treniramo, da vježbamo i ko bude bio brži taj će ući u Europu, ali mi smo sa teretom, mi imamo teret, onaj, znate, onaj iz Jume, onaj, ja sam čitao na talični tom i one crtane filmove, ovaj romane, pa ima ona kugla, znate, kad vam svežu i sad vi trebate trčite s nekim ko je slobodan, a vi imate kuglu od 5 ili 10 kila i trebate biti brz kao što je on. Ja sam rekao, gospodine Han, sa ovom politikom, kakva je trenutno u Bosni i Hercegovini, i odnosom međunarodne zajednice prema nama, bez ovog pozitivne diskriminacije, ja vam garantujem, evo, 13 godina, ja sam pionir evropskih integracija, osnovao sam EKC, Evropski kulturni centar, a onda i Evropski pokret, dvije organizacije koje su prve imale prefiks evropski u Bosni i Hercegovini. Prošao sam 5 ambasadora Evropske unije, 4-5 vlada sam prošao, imam iskustvo. Evropski pokret, naša organizacija je živa enciklopedija. Ko želi da čuje kritiku i pravo stanje, onda čuju nas. Kad sam bio u Briselu, kad sam išao kod Štefana Filea u njegovu kancelariju, rekli su mi, gospodine Praštalo, vi ste prvi čovjek koji nam je rekao neke stvari ovako otvoreno i jasno u lice. I sad rekao sam Hanu, gospodinu Hanu, do 3000. godine vam garantujem Bosna neće Hercegovina ući u Evropsku uniju ako ne bude bilo pozitivne diskriminacije. To su shvatili Slovaci, Višegradska grupa, Slovenci, Austrijanci i Hrvati. I to su najiskreniji prijatelji i najviše interesa imaju da bude mir i stabilnost na Balkanu. I to su pravi prijatelji Bosne i Hercegovine. Ne kažem da Njemačka i Francuska nisu, ali mi smo za njih kap u moru, kap vode. Možda nismo toliko bitni. A kada to govorim, želim da kažem da Bosna i Hercegovina i Balkan u cjelini su kroz istoriju bili uvijek problematična zona. Zapadno-istočno-rimsko carstvo, kad se dijelo, ovaj region se cijepo na dva dijela. Osmanska imperija, kad je došla, 500 godina su bili tu. Austro-Ugarska, kad je došla, bilo je tu. Prvi svjetski rat je bio. Malo je falilo da Bosna i Hercegovina, odnosno Jugoslavija, bude uvod u neki novi evropski ili svjetski rat 90. godina. Malo je falilo. Dakle, ja lično smatram, to se svidjelo kome ili ne svidjelo, da Bosna i Hercegovina mora imati pozitivnu diskriminaciju kao što Romi u jednom društvu imaju pozitivnu diskriminaciju, daleko da smo mi Romi ili Cigani u Bosni i Hercegovini, ali poredim samo da bi se shvatilo jasnije šta je to pozitivna diskriminacija. Nemojte mi samo reći da neke države koje su ušle prije Hrvatske da nisu bile možda malo protektorirane ili na neki način. I pokazalo se, evo jedan pozitivan primjer, Bugarska i Rumunija, koje su 2007. godine ušle, evo, predsjedavaju Evropskom unijom. Dakle, moguće da se društvo koje je komplikovano, doduše ne dejtonskim uređenjem kao što je Bosna i Hercegovina, ali korupcijom i mnogo drugim nekim stvarima gdje Bosna i Hercegovina možda i bolje stoji nego što su oni stajali tamo 2003. 2004. 2007. godine kad su započeli svoj evropski put. Dakle, mora Bosna i Hercegovina imati poseban tretman, ne radi nas u Bosni i Hercegovini ili Balkan, kako se govori u Balkanu. Balkan će preživjeti sve krize. Mi smo preživjeli i Prvi svjetski rat, i Osmansku imperiju, i Rimsku imperiju, sve ćemo mi preživjeti. Mi smo perfektni da preživimo.
Mi smo perfektni da se snađemo i da bacite nas iz aviona, mi ćemo pas na noge, kao mačka. Ali Evropa mora radi svoje sigurnosti što prije integrirati Bosnu i Hercegovinu i kompletan Balkan u Evropsku uniju, inače će Evropa platiti veliku cijenu. Ja sam 2007. godine, kad sam počeo ovo da radim, 6. i 7. vidio kako funkcioniše Evropska unija u Bosni i Hercegovini, kako je to komplikovan, težak sistem koji ni Evropljani možda svi ne razumiju. Nije čudo što u Sloveniji i nekim državama imate puno manju podršku za Evropsku uniju nego što imate u zemljama Balkana. Zato što su građani izgubili kontakt sa političarima, političari su počeli da misle da su bogovi, samo Bog, pa onda oni. I to je ono gdje se Evropa mora vratiti. Evropa se mora vratiti svojim korijenima, da bude građanska država, mislim građanska institucija. Evropa mora postati evropski projekat. Dozvolite mi sam da objasnim šta je to evropski projekat, zašto ja to tako kažem, zašto sam toliko ja kritičan prema Evropi ili zašto to potenciram. Svima vam jasno da je Evropska unija, ja sam to čitao kad sam čitao informacije o Evropskoj uniji, kako i šta, da je Evropa trebala da postane kao neke Sjedinjene Američke Države, po uzoru na Sjedinjene Američke Države, 20. godina poslije Prvog svjetskog rata tako je bilo govora, poslije Drugog svjetskog rata, vrijeme dolazi Hladnog rata, naravno da je Amerika imala interes da se stvori jaka Evropska unija i da je to de facto jedan projekat proamerički, da tako kažemo, jer bez američke pomoći to ne bilo moguće pokrenuti. Kada to kažem, reću vam da postoji 40 evropskih pokreta u Evropi. Sve evropske pokrete iz našeg u Bosni i Hercegovini osnovao je Soroš, financirao je Soroš i bilo je, direktno je bilo instrukcije kako da se osnuje, kako da se vodi taj evropski pokret. Jedino smo se mi usudili u Bosni i Hercegovini, nas četvoro, jedan Srbin, jedan musliman, jedna Hrvatica, jedan Rom, Cigan, da osnimo evropski pokret, naš četvor. I to da osnimo u Zavdovićima, a da ne bude u Sarajevu. Jedini evropski pokret koji nema glavni grad, sjedište je evropski pokret BiH Zavdovići, zato što mi nećemo da priđemo u Sarajevo, Banja Luku, Mostar, u te velike centre nacionalne koji dijele Bosnu i Hercegovinu. Mi želimo da pokažemo da mali grad, kao što je Zavdović, treba biti uključen u evropske integracije. I mali gradovi. Evropa pravi jednu veliku grešku, što nikako da pređe iz te američke Evrope u evropsku Evropu. A nama se stalno govori trebamo preći iz Dejtonske Evrope u briselsku Evropu. Evropa ima sad veliku šansu. Evo i ova izbjeglička kriza, izbori u Americi, komentari američkih visokih političara pokazali su da Evropa treba da djeluje sama. I završću jednim poređenjem. Dakle, rekao sam već da u Bosni i Hercegovini Evropa mora preuzeti Balkan i biti šef na Balkanu. A znate kako ćete, evo, da vam poredim kakav je značaj Evrope i Amerike na Balkanu. Kako je Balkanci, konkretno mi u BiH, kako vidimo Evropu i Ameriku. Mi smo vam jedna od 10 najpoznatijih organizacija u Bosni i Hercegovini, najaktivnijih. Ima nas 25.000, rekao sam već. Samo napravit ću poređenje. Jedna organizacija koja vodi kompletnu politiku civilnog društva u Bosni i Hercegovini zove se CCI, Centar civilnih inicijativa, koja je sponzorisana od američkog naroda, USAID-a, ima budžet 10 do 12 miliona maraka, 6 miliona evra. Evropski pokret, koji je jedan od inicijatora stvaranja Evropske unije, kako danas poznajemo, a čiji smo mi predstavnici na Balkanu, da smo u Bosni i Hercegovini, imamo budžet 55.000 maraka, evra. Uporedite 11 miliona, 12 miliona, 6 miliona evra i 55.000 evra. E tako građani Bosne i Hercegovine vide Ameriku i Evropsku uniju. Izgubili su ljudi povjerenje od Evrope, u Evropu, vjeruju da nikada, sve više se govori da nikada neće biti članica Evropske unije. Zato nam, gospodine Bečireviću, ovo predsjedavanje Bugarske, Austrije i Rumunije kao naših iskrenih prijatelja puno znači i ovo može biti jedna velika prekretnica. Ja molim sve prisutne ovdje, bilo iz koje institucije da dolazite. Molim vas, lobirajte, otvorite oči u Evropljanima, kada tu mislim na ove stare Evropljane, jer ovi koji su ušli 2004. 7. i 13. godine, to su ljudi koji su dali novi šarm, novi duh Evropskoj uniji i bez toga bi Evropska unija bila osuđena na starenje i propast kao institucija. Ovo je velika prilika. Izbjeglička kriza je pokazala koji je značaj Balkana. Ne daj Bože se ponovi neka nova slična izbjeglička kriza, ja mislim da bi Evropa bila upitna. Velika Britanija je izašla iz Evropske unije, ja sam na N1 regionalna televizija rekao
mi nikad ne možemo namiriti kvalitet, kapacitet i bogatstvo jedne United Kingdoma, Velike Britanije, ali bolje je imati iskrenog prijatelja, siromašnog, nego bogatog koji ti ne misli dobro i koji je malte ne radio o tvojoj glavi opstanku. Daleko da su Britanci protiv Europe, imamo koji su i za Europu. Ali izlazak Velike Britanije je omogućen i uspješno urađen na osnovu toga što je Nigel, kako se zove, slagao narod, prevario narod, uplašio narod i onda na kraju rekao jest, ja sam prevario narod, ja sam ne mogu ispuniti što sam obećao, ja izlazim napolje. I mislim da je to pokazatelj, loš pokazatelj nama na Balkanu, da demokratija može biti iskrivljena i upotrebljena u krivom pravcu. I smatram, ponavljam opet, nigdje kao na Balkanu nema Europska unija svoju podršku i Evropski Balkan, Evropska Bosna i Hercegovina bi bila nova, svježa infuzija Evropskoj uniji, iskreni prijatelji, ali i zbog sigurnosti Evropske unije. Vidjeli smo šta može prouzrokovati rat na Balkanu, bilo je gore, bit će neki veliki rat. Ja sam siguran da u Bosni i Hercegovini, ja vam to odgovorno tvrdim, u Bosni i Hercegovini su temelji postavljeni za novi sukob, za novi rat. Ako izgubimo evropsku perspektivu i ako budemo čekali 2019. godinu sa kandidatskim statusom, upitno je šta će se dogoditi, jer kada je rađen Dayton 95. godine, Amerika je, tako reći, uz podršku nekih država Europe prije svega, mogla da kontrolira samostalno. Sada je Bosna postala vrlo, ja sam svaki dan radim dole, vidim, vjerujte mi. Zamislite apsurda da je nama najveći partner, donator evropskom pokretu je bila Turska, koja možda nikad neće biti članica Evropske unije. Mi 5 godina nemamo ni jedan euro podrške od Evropske unije, delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. To je apsurd. Zamislite da Sjedinjene Američke Države i USAID kažu CCU radiš sam bez nas, to ne ide. Dakle, Bosna i Hercegovina je zemlja apsurda, Alisa u zemlji čuda, kako sam na početku rekao. Time ću polako i da završim, malo sam produžio. Gospodine Bečiroviću, izvinite. Nadam se da nisam bio dosadan. Reći ću vam samo ovu rečenicu na kraju. Kroz istoriju, Balkan je bio oaza problema, bure barta, nestabilnosti, necivilizovanih postupaka koji su Evropljani teško platili, ne samo Evropljani, nego i cijeli svijet. Nama se sada pruža prilika, kroz ove 3 države koje predsjedavaju Evropskom unijom, da se približimo Evropi, da nam se da obavezno kandidatski status, mi ga očekujemo već ove godine. Ako to ne bude dogodilo, doći do hlađenja interesa građana Bosne i Hercegovine. Već se uveliko govori protiv Evrope, samo neće niko dojavno da kaže to. I smatram da je došlo vrijeme da Balkan bude prihvaćen kao region koji može i treba biti emancipovan, civiliziran i uključen u Evropsku uniju, jer ovo je jedinstvena prilika u istoriji da Balkan i Bosna i Hercegovina budu ključ i rješenje, dio rješenja problema koje ima Evropska unija. Ako nas ostavite izvan granica Evropske unije, ja garantujem da neće biti ništa dobro. Dakle, 19. godina je već kasno za nas, kandidatski status, mi ga tražimo, makar to bilo ova posljedna diskriminacija, da nam se pomogne. To sam i vašem predsjedniku Borutu Pahoru rekao, to sam rekao i gospodinu Hanu i reći ću uvijek javno i glasno, ja, mi lobiramo za to jer nam je to interes. Ja sada za sad toliko, ako bude nekih pitanja, rado vam stojim na raspolaganju i da vam kažem, želim da se zahvalim prije svega gospodinu Bečiroviću. Ovo je čovjek kojem ja zavidim. Prvo što živi u jednoj finoj kulturno uređenoj državi koja je članica Evropske unije, koji daje snažan doprinos toj državi, kao naš Bosanac i vaš Slovenac. To je naš most koji nas može spajati i zato radim rado sa gospodinom Bečirevićem. Ovo je čovjek kojem ja zavidim na još jednoj stvari, a to je što ima hrabrost, znanje, kompetenciju i ima dobru ljudsku volju da kaže ono što misli. Ja sam sad malo se otvorio i više sam rekao, ja u Bosni i Hercegovini ne mogu da ovako govorim, jer kada dovedem ambasadora Turske u Republiku Srpsku, jedan od najodgovornijih ljudi kaže u televiziji,
Došli su Turci da nam šire Osmansku imperiju, dovela ih je neka nevladna organizacija koji su osmanski špijuni. A onda ta isti čovjek, ja, Evropski pokret, odemo u Sarajevo, a kažu nam nemojte raditi s njim, on je došao da širi veliku Srbiju, Slobodana Miloševića, on je perfidan igrač koji perfidno zamotava evropske integracije u ideju velike Srbije. I to je Bosna i Hercegovina isto. Dakle, ja njemu zavidim što on može da kaže ono što misli, bilo kojem dijelu Evrope i svijeta on to može reći. Evo ja sam možda se osjetio slobodan, jer sam živio u Evropi 12 godina i vidio sam kako funkcioniše Evropa. I ja neću da ulazim u Evropu u kojoj čovjek ne smije ono da kaže što misli. Ja ću možda imati konsekvencije sad radi ovoga što ovako govorim u Bosni i Hercegovini, ali ono što se reći mora, mora se reći. Dakle, ja završavam, hvala vam gospodinu Bećidoviću na pozivu i stvarno se izvinjavam da gospodin Šoltes nije 15 minuta, ja sam štopao i njemu i sebi, evo ja sam prešao njegov rekord. I meni je drago da gospodin Šoltes, vi ste prvi govorili 16 minuta, ja govorim 24. Ja 24. Dakle, ja sam rekordir. I gospodin Šoltes, vama hvala što ste vi prvi otvorili, što ste probili ovih 5 minuta, jer ja bi inače bio prekinut. Hvala vam puno i izvinite na vremenu. Hvala vam. Svog Praštala, hvala na velikih komplimentih i su dodatno zavezujući i za me i za organizaciju i res smo veseli da sudjelujemo za evropskim gibanjem u Bosni i Hercegovini, jer to nije samo evropski gibanje u Bosni i Hercegovini, to je preraslo u regionalno evropsko gibanje i po svojem djelovanju, po pomenu, aktivnosti i po sami prepoznavnosti. Ampak, ko ste govorili da je Bosna i Hercegovina držela apsurdov, pa ste citirali Andrića, pa na koncu nekatere vaše misli, ampak zdaj bom naredio jedno paralelo, neku usporednicu, ki dansko moguće najbolje ilustruti je slikovita u sodobnem času. Predjučerašnji smo dobili u svetu Evrope varuhinju čovjekovih pravic pri svetu Evrope. I nije izbrana bosansko-hercegovska državljanka gospod Dunja Mijatović, zagotovo već kod zasluženo, kar je to tudi zvala u Ofseu, koja je bila pročovaka za medije. Ampak imamo takšen absurd da svet Evrope je sprožilo aktivnosti za sankcioniranje Bosne i Hercegovine, celo oduzem članstva u svetu Evrope. Krati, bosansko-hercegovska kandidatka je premagala Francoza, pa tudi slovenskega kandidata izvoljena je za evropsko ombudsmanko. To pomeni da je dansko je Bosna i Hercegovina takna kod... Ja bih rekao da ona nije potukla slovenskog kandidata, on se dobrovoljno povukao, ja mislim, i to je još na zahvalnost Sloveniji, jer inače da toga nije bilo, možda ne bi ni bila. Hvala vam. Evo, tako da, znači, imate svakodnevno te, ne bom rekao apsurde, ampak zelo zanimive dogodišćine ko gre za same Bosance i Hercegovce. Zdaj imamo našega tretjega govornika, enega najbolj prepoznavnih odvjetnikov u Srbiji, čovjek ki je vodio, oziroma zastupao najbolje klijentov u najbolje odmjernih primjeri, jedan je zagotovo primjer braće Karić ili najboznanega od tih bratov Bogoljuba Karića. Kakšne su iskušnje vas kod odvjetnika u odvjetništvu advokaturi u Srbiji, glede na to da je Srbija otprla tu 23. i 24. poglavlje poganja za Evropsku uniju, ki se nanašaju na vladavino prava, človekove pravice, državljanske svoboščine i podobno. Magister Milorad Panjević, izvolite. Hvala, Zijade. Teško je govoriti posle Bosanaca, jer priča o pravu zna da bude dosadna, a priče iz Bosne su uvijek bile najinteresantnije i najdukovitije vicere su iz Bosne. Tako da je teško stvarno i za gospodina Praštala pričati o suvoparnom pravu, ali ja ću truditi da ostanem onim okvirima koje nam je organizator nametnuo. I iz jednog drugog razloga, zato što Srbija objektivno od svih ovih država koje smo do sada pominjali i regiona Kosovo je najbliža članstvu u Evropskoj uniji i jutrošnje vesti su upravo objavile nepodijeljene pohvale svih evropskih i svjetskih institucija da je država Srbija napravila veliki pomak i veliki napredak ka učlanjenju u Evropsku uniju. Ono što je za Srbiju bitno, a vezano i za moju profesiju, jeste da su upravo ova poglavlja 23 i 24 krunska, da su sa njima otvoreni pregovori i da će se prema pregovaračkom okviru pregovori sa Srbijom i završiti zatvaranjem ta dva poglavlja. Dakle, ta dva poglavlja će biti otvorena tokom celih pregovora.
Ta dva poglavlja su upravo vezana za moj posao kojim se bavim, a to je advokatura, jer je poglavlje 23, sami znate, pravosuđe i osnovna prava, a poglavlje 24, pravda, sloboda i bezbednost. Poglavlje 24 se uglavnom identifikuje sa radom policije i problemima i pitanjima koja se rešavaju preko Ministarstva unutrašnjih poslova i policije i prema akcionom planu Republike Srbije, to poglavlje 24 je mnogo bilo vezano upravo za ove probleme o kojima je govorio i moj prethodni govornik, a to je migrantska kriza, azilanti, i mislim da je Srbija pokazala na najbolji mogući način svoju humanu notu u postupku i načinu kako se bavila tim velikim problemima migranata i azilanata i da je dala primjer svima kako jedna zemlja koja teži Evropi treba da se ponaša u takvoj situaciji. Kada je u pitanju poglavlje 23, pre nekoliko dana je objavljen nacrt ustavnih amandmana kojima se definiše nova pozicija sudstva i javnog tužilaštva u smislu izbora sudija i tužilaca, njihove nezavisnosti, samostalnosti, izbora, reizbora i autonomije u odnosu na ostale dve grane vlasti, izvršne i zakonodavne. Kreće javna rasprava i na kraju će taj nacrt biti naravno dati Venecijanskoj komisiji na odobrenje da se krene sa izmenama Ustava. Dakle, što se tiče toga, Srbija dobro napreduje. E sada, dinamika daljeg toka pregovora zavisi upravo od dinamike kojom će se takozvane pravne tekovine Evropske unije unositi u pravni poredak Srbije i primenjivati. Tu dolazimo na teren ove zijadove najave moga govora, a to je kako je advokatura sada na tom planu i pozicionirana, kakve su šanse za odbranu ljudskih prava, kakve su šanse da se zaista advokatura uključi u ceo ovaj postupak. Advokatura Srbije je inače jako stara institucija sa najvećom tradicijom na Zapadnom Balkanu. Još 1862. godine za vreme kneza Mihajla je donesen zakon o pravozastupnicima koji je bio izuzetno moderan jer je davao pravo da se zastupanjem ljudi i davanjem pravne pomoći bave isključivo školovani pravnici sa položenim pravozastupničkim ispitom. Nedugo posle toga je formirana i prvo udruženje preteča komore advokata i pokrenut je časopis Branić koji i dan danas evo izlazi. Advokati svoj doprinos dinamici pregovora vezano za poglavlje 23 daju na dva načina. Jedan je institucionalno kroz advokatsku komoru, jer advokatska komora je preko svojih predstavnika prisutna i u radnim telima i u komisijama za izradu zakona i uopšte učestvuje na svojim vlastitim okruglim stolovima u davanju predloga i primedbi kao i ceo civilni sektor. Pri čemu je advokatura verovatno i najjači predstavnik civilnog sektora jer je potpuno nezavisna od države i potpuno nezavisna od bilo kojeg financijera. Ona nema projekte koji ima aplicira da bi dobila novac, nego radi za svoga klijenta, štiti njegove interese, a često i pro bono potpuno besplatno. Mislim da nema advokata u Srbiji koji bar trećinu posla ne radi besplatno za ljude koji nemaju novca. Prvi sudar advokature sa postupkom eurointegracija u tom institucionalnom smislu je bio upravo po donošenju akcionog plana za poglavlje 23. Međutim, advokati su na onaj drugi način koji nisam pomenuo, a sada ću, učestvovali također u dinamici ovih pregovora, a to je individualno, kroz individualnu odbranu svojih klijenata. Ta individualna odbrana je bila takva da u uslovima kada pravosuđe objektivno nije bilo nezavisno, ne znam koliko vi svi imate sećanje na 2009. na 10. godinu kada je došlo do one skandalozne reforme pravosuđa, kada su sve sudije i tužioci ostali bez svojih funkcija pa su ponovo birani, pri čemu je njih nekoliko stotina potpuno ostalo bez posla, pa je Ustavni sud kasnije morao da reaguje prema zahtevima Evropske unije. I u toj jednoj konfuznoj situaciji su mnogi ljudi koji su bili i poslovni ljudi nastradali, jer je u Srbiji neverovatno povezano krivično pravo sa privredom. Naime, Evropska unija je još 2011. godine rekla da se komisija, Evropska komisija, ne može upuštati u pojedinačne slučajeve u smislu davanja bilo kakvih preporuka ili instrukcija, ali da svaki pojedinačni slučaj posmatra upravo na način da taj pojedinačni slučaj služi kao osnova za upoznavanje sa opštim stanjem pravosuđa Srbije i za davanjem ocena o tome i preporuka kroz odgovarajuće rezolucije i akte Evropske unije. U tom smislu je već 2012. godine kroz rezoluciju Evropskog parlamenta o napretku Srbije za 2011. godinu po prvi put
u deo koji se tiče pravosuđa ušlo nešto što se ne tiče samo organizacionog dela pravosuđa I statusa sudija I tužilaca, već se tiče upravo reforme krivičnog zakonodavstva I davanja garancija za predvidivo poslovno okruženje. 2013. godine I u narednoj rezoluciji su ponovljeni takvi zahtevi, jer je Evropska unija ocenila da jedna mala država kao što je Srbija od 6,5 miliona stanovnika ima 5,5 hiljada slučajeva krivičnog dela zloupotrebe službenog položaja u privatnoj kompaniji, a imamo svega 200 opština u Srbiji. Ako vi godišnje dobijete 1,5 krivičnih prijava protiv poslovnih ljudi za zloupotrebu položaja u privatnoj kompaniji, ispade da nam je cela privreda zapravo skup kriminalaca, što nije tačno. I organi Evropske unije su ocenili da se krivično zakonodavstvo zloupotrebljava upravo za dnevno političke svrhe, kako bi se poslovni ljudi ili na neki način reketirali od strane političkih partija kojima trebaju finansijeri I iz drugog razloga da se poslovni ljudi odbiju od finansiranja opozicije kako bi ona bez novca ostala I bez mogućnosti da tadašnjoj vlasti parira na izborima. Te rezolucije, nažalost, prethodna vlast je posmatrala kao političke proklamacije I javnih imate koliko hoćete natpisa tadašnjih predstavnika vlade koji to posmatraju potpuno neobavezno kao neki politički, eto tako, pričicu. Međutim, u pregovaračkom okviru za Srbiju, koji je donesen kada su otvoreni pregovori, je jasno naznačeno upravo to da će dinamiku pregovora, ono što sam rekao na početku, odrediti unos pravnih tekovina Evropske unije u pravni poredak Srbije, a među pravnim tekovinama su upravo sve preporuke, direktive, rezolucije svih organa Evropske unije. I u tom smislu će I ove preporuke koje se odnose na predvidivo poslovno okruženje morati da se primene I ja sada ovde kažem upravo I pozivam da to bude I zvaničan stav jer je on upravo u skladu sa zvaničnim dokumentom Evropske unije, a to je pregovarački okvir. Zašto je ovo bitno? Ja sada ću pomenuti samo jedan slučaj, neću govoriti o imenima ljudi, zato što je slučaj još uvijek živ. Dakle, branim čoveka protiv koga je pokrenut krivični postupak za poresku utaju. Tokom krivičnog postupka koji je srećom malo dugo potrajao, je završen postupak za utvrđivanje poreskih obaveza I utvrđeno je da je država njemu za tu godinu za koju ga krivično goni za poresku utaju naplatila 1,5 miliona evra više poreza nego što je kompanija trebala da vrati, plati I vraćen mu je 1,5 miliona evra bez kamate jer država navodno nema na kontu knjigovodstvenom stavku kamate, ali krivični postupak još uvijek nije obustavljen. Mi još uvijek nismo dobili oslobađajuću presudu, tek je čekamo. Zato ne mogu niti da govorim o slučaju, jer je živ da ne bi ispalo da ja sad vršim pritisak na sud, ali to vam govori kako je krivično zakonodavstvo u Srbiji uvezano sa poslovodnjstvom. E sada, ovaj slučaj koji je pomenuo Zija, slučaj Bogoljuba Karića, koji je, čini mi se, upravo poslužio kao slučaj na osnovu koga su donesene dve rezolucije o kojima ja govorim, je bio eklatantan primer toga. I Evropska komisija je pratila njegov slučaj koji je, nije slučaj, nego je to ceo niz slučajeva. Još 2007. godine State Department je u svom izveštaju o stanju ljudskih prava u Srbiji I u regionu za 2006. godinu izneo primer Bogoljuba Karića kao primer hapšenja za političke potrebe I politički progon koji se očekivao uoči vanrednih parlamentarnih izbora kada je on figurirao za jednog od ozbiljnih kandidata za premijera. Država je preko svog mehanizma propisa koje je kroz ove rezolucije osudila Evropska unija likvidirala privatne kompanije mimo volje vlasnika, a likvidacija kompanije znači kada vlasnik odluči da se više ne bavi tim poslom, on zatvori tu firmu, ali ta firma je solventna, ona ne ide u bankrot, izmiri sve obaveze, ostatak koji ostane vlasnik uzme sebi. Ne, njegove kompanije su silom državne volje likvidirane, a onda, pošto su one bile prepune novca I imovine, nisu mogli da ih oteraju u stečaj, pa su ti stečajeve trajali godinama, sve dok se nije zadnji dinar iz njih isisao I potrošio kroz neke potpuno nepotrebne troškove, a onda je pokrenut krivični postupak da bi se dokazalo da je zapravo on kriv za taj stečaj svojih kompanija. Stečajevi kompanija su također izazivani kao kod ovog prethodnog slučaja kome ne mogu da dam ime jer je još živ, a to je što se odredi nenormalno visoki porez koji uopšte nije osnovan, žalba ne zadržava rešenje od izvršenja, kazna za neizvršenje je desetorostruka, na sve to teku
kamate koje su veće od zakonskih I vi onda dug od 100.000 evra dobijete 40 miliona evra duga I onda kompanija odlazi u stečaj. Sve to je još 2012. I 13. Osudila Evropska unija, ali mi to još nismo uneli u naš pravni poredak. Nije država donela mehanizme niti posebne propise kojima bi to rešila I kojima bi obustavila takve postupke, sprečila da se u budućnosti takvi postupci dešavaju I omogućila obeštećenje, naravno, pravično svih onih koji su pogođeni takvim propisima. Dakle, ja kao advokat mogu samo da kažem da podržavam sve napore koje država Srbija radi u smislu institucionalnog dela pravosuđa, u smislu ustavnih promjena, ali kao advokat zaista očekujem da država mora da u skladu sa pregovaračkim okvirom ispuni svoju obavezu, a to je da ove rezolucije Evropske unije unese u pravni poredak kako bi se poglavlje 23 zatvorilo I kako bismo ušli u Evropsku uniju. Hvala vam. Najljepša hvala, odvjetnik Panjević. Očitno pravosodje ne funkcionira kod bi željeli ne samo u Srbiji, ampak u tudi drugih državah regije. Ampak u zadnjih mjesecih prihajaju pozitivne novice, lepe novice z juga Balkana, čeprav sodi tudi u Zahodni Balkan, ampak je bolj južni deo Balkana, iz Republike Makedonije. Optimizam glede reševanja spora, kot smo imeli uvodoma, glede imena z Republiko Grčijo, bolgarsko predsedovanje Evropski uniji, napovedane reforme, verjetno malo tu članstvo v NATO. Kaj nam dobrega prinašate iz Republike Makedonije glede njene evropske oziroma evroatlantske poti? Doktor Dragi Rashkovski, generalni sekretar vlade Republike Makedonije. Hvala puno. Ja ću biti jedini koji neće pričati na materni jezik, nadam se da neću pogrešiti neke slova, da neću uraditi neke gramatičke greške, ako uradim, molim vas da me izvinite. Makedonija je, kao što je gospodin Bečirović rekao, mislim da u ovaj dio Zapadne Balkane, iako Srbi su rekli da su oni ispred nas, ja mislim da oni su možda ispred nas, ali naše zabrzanje je veće nego njihovo. I da mislim da vrlo skoro ćemo postati ili u najmanji dio ćemo dobiti pregovarački status koji će nas lansirati u Evropskoj uniji. Vraćam se unazad kad sam mislio o čemu ću pričati danas. Vraćam se 98. kad sam bio samo 14 godina I na vesti su pričali da Makedonija će ući u Evropskoj uniji tek 2015. godine I tad sam sebi rekao šta ćemo mi raditi 17 godina, kako možemo 17 godina da ne rešimo ni pitanje, ako imamo otvorene pitanje sa Grčkom, kako nećemo uspeti u svih tih 17 godina da ne povećamo ekonomiju I tako dalje, ali evo, prošla I ta 2015. sad smo 2018. godina, 20 godina nakon toga još nismo dio Evropske unije, međutim da možda sudbina je tako htjela da oni koji su tad bili đaci, koji su bili mladići van politici, da hoće da uđe, da porasne I da uvede Makedoniju u Evropske unije. Mi hoćemo da dokažemo, a mislim da ćemo dokazati da ulazak u Evropsku uniju zavisi isključivo od nas. Ono što trudimo da dokažemo je da sve zavisi od političari koji su na čelu države, jer narod može da ima evropsku perspektivu samo ako ga političari vode prema tu cilj. Zato, kad smo mi prišli, kad je naša vlada došla na snage prije 8 meseci, mi nismo bili oni koji su rekli znamo sve. Jednostavno smo pozvali Evropsku uniju I rekli smo Evropsku uniju dajte nam zadatak da ga ispunimo, dajte šta vi tražite od nas da mi ispunimo I da postanemo član zemlje
članak Europske unije. I oni su nama dali plan 36, tako ga mi zovemo, plan 369, to je plan u kojem mi imamo deadlines u prvih tri mjeseci, u koji su već prošli i vrlo rado kažem da smo sve one zadatke koji su od nama potraženi smo ispunili u prvih tri mjeseci, pa imamo plan 6, dio plana 369, to je ono što ističe za nekoliko dana krajem januara, na 31. januara, koje moramo da ispunimo do tad. Također sam srećan da za nekoliko dana ispunjavamo sve obaveze koje proizlaze iz plan 6 i plan 9 koji je u narednih tri mjeseci, odnosno to je rok koji mora, odnosno stvari koje moramo uraditi u narednih 9 mjeseci, u narednih 3 mjeseci dio tog 9 mjesečnog plana i mislim da smo na dobrom putu da uradimo i onaj dio plana 9 da 18. maja dobijemo preporuku da stanemo, da postanemo zemlja koja će biti kandidat za Evropsku uniju. Tačno je da svi mi na Zapadnom Balkanu imamo postvojne traume i to je možda ono što je najbitnije ili u razvoju zemlja i ono što je najbitnije i ono što nama pričinjava najveću tegobu je kad gledamo Evropsku uniju. Međutim, evo, Bosna ima Dejtonski mirovni dogovor, mi imamo Ohridski, mi ga ne zovemo mirovni jer još nećemo prihvatiti da je to bio vojna, ali imamo Ohridski rankovni dogovor, pa imamo Pržinski dogovor i tako dalje. Znači sve, mi moramo da shvatimo da moramo da prođemo kroz neke ugovore kako bi došli na putu Evropske unije. Jer ako sednete na istom stolu sa političkim oponenata, neprijatelja, ako ne sednete na isti stol sa onim s kojim ste bili u ratu, onda taj rat i ti nesporazumi će trajati beskonačno. I zato što brže sednete i se dogovorite koliko i da to se nama ne sviđa, koliko da to se druga strana ne sviđa, jer ugovori su jedini mehanizam kako bi mogli da zaključimo stvari, da priključimo stvari. U protivnom, imali bi većiti nesporazum, a to mi kao država vidimo, odnosno kao najbolji primjer za to nije problem koji imamo sa Grcima u vezi našeg imena. Nije naša srećna okolnost da su Grci naši sosedi jedino zbog imena. Za sve drugo, mi kao država volimo sve naše sosede, to se vidi sa toga da smatramo da predsedavajući sto na Bugarskoj u ovom periodu će biti krucijalno za naše evropske integracije, a da to da je Makedonija zemlja koja gradi prijateljstvo prema svih i nema nikakvih aspiracija, niti ima nekakvih loših uspomena, mislim ima možda loši uspomena, međutim nema loše aspiracije prema budućnosti je da smo najavili, a i to ćemo uraditi, da promenimo ime autoput, da se zove prijateljstvo. Jedina reč koja je bolje od prijateljstva je ljubav, ali za ljubav ne treba država, za to imamo svi u sebe, ali za prijateljstvo mislim da država može da pomogni itekako da kad svi u najmaloj ruci, kad prođete Makedoniju, kad putujete autoputem i kad pročitate kojim autoputem putujete i vidite da putujete autoputem prijateljstvo, onda mislim da u najmaloj ruci ljepše i brže idete i vam je mnogo godnije za putovanje. Nama je kristalno jasno da
čak i da uđemo u Evropsku uniju, mnogo stvari koje mi imamo u državi neće se promeniti. Tu je jedan od najvećih problema u državi je administracija i ono što je jedan od najvećih zadataka, podzadataka koje imamo od 369, a imamo kategoriju od 11 pitanja koje moramo da rešimo je administracija. Kad sam ja prihvatio da budem generalni sekretar vlade, ja sam pričao sa premijerom, ja sam njemu rekao 90% kao pričina zašto prihvatam ovu funkciju je da sredimo administracije. Iako prije toga dolazim iz javnog sektora, radio sam kao profesor pravnog fakulteta i imam neko iskustvo sa nefunkcionišanje javnog administracije. Ono što smo zatekli u funkcioniranju javnog administracije je bio katastrofa. Nije stvar o tome koliko ljude rade, nego koliko ljudi imaju platan, već koliko ljudi rade u toj administraciji. U Makedoniji nadgovorne tvrdim da 30% administracija i da ne dolazi na posao, niko ne bi primetio. I zato ono zašto sam prihvatio ovu funkciju je da digitalizovamo javnu administraciju, jer da je nju opravite, to garantiram da ne možete, bar u narednih 10-15 godina. Digitalizacija i kompjuterizacija svih ili veći dio funkcija koje državna administracija radi će biti, pored mene, najveći korak prema Evropskoj uniji. Jer ja kad često dolazim ovamo u Sloveniji, jer mi sestra živi i radi ovamo, mada ona je pola Makedonka, pola Slovenka, zbog to što ima i slovensko državljanstvo i pasoš, ali kad su oni razmišljali da se vrate u Makedoniji, jedini da bi se vratili u Makedoniji, jedna od najvećih pričina zašto neće da se vrate je nefunkcionišanje na javnom sistemu. Ako mi hoćemo da se približimo i da ne budemo Zapadni Balkan, već da budemo Evropski Balkan, onda moramo, prvo nešto što moramo da radimo je da promenimo administraciju. Ljudi vide državu kroz javnu administraciju. Javna administracija je ogledalo, javna administracija je oči, javna administracija je duh države. Sve drugo je politika koja na ovaj ili na onaj način može se menjati. Međutim, ako vi imate zdravi sistem, u tom slučaju vi imate i evropsku državu. Nadam se da nisam radio dosta mnogo grešaka u jezičnih grešaka i tu sam, mislim, nekada oko ovih 6-7 minuta izlaganja. Hvala vam puno. Najljepša hvala, doktor Rashkovski. Gledaj da ste vi optimističan, afirmativni primer, znači afirmativna zgodba. Kako strani Evropskog parlamenta gledate na vse te spremembe, vse to kar se dogajalo u Makedoniji i da je na koncu prišlo do demokratičnega spremembe oblasti in je u bistvu Makedonija začela en nov, hitrejši, lepši pot ka članstvo Evropske unije in NATO? Ja, no, hvala za besedo. Zdaj, mogoče za uvod glede javnega sektorja, ne, in ogledala. Zdaj, tako kot velja za nekatere druge države, a veste, koliko ljudi dela v javnem sektorju? Nekaj manj kot pol. Ne, to je zdaj šala. Ampak, ja, zdaj, kar se tiče Evrope in pogleda na Makedonijo, da me sve vsem žal, da Makedonija toliko časa čaka v tej čakalnici. Celo opozarjali smo že vrsto let, tudi Evropsko komisijo, Evropski parlament, da obstaja realna nevarnost, da se glas ljudstva obrne in da če še pred 10 leti bilo veliko navdušenje za evropske integracije, da to navdušenje počasi plahni. Zato, ker so ostale na nek način obljube. Dejstvo pa je, seveda, da tudi
oblast ni bila najbolj kooperativna za določene reforme, da so se stvari odvijale prepočasi in da se je na nek način tudi krepil ta spor z Grčijo na mesto, da bi se skušal razrešiti. Zdaj, v politiko Makedonije se je neposredno seveda umešal tudi Evropski parlament za svojimi tremi odposlanci, ki so poskušali doseči dogovor tudi takrat, ko je prišlo do bojkotiranja parlamenta, do pomembnosti te participacije vseh strani, če se je želel iti korak naprej in dosegel se je kar nekaj dogovorov, ta zadnji pržno ena, pržno dva sta izjemno premaknila stvari naprej. Na koncu je pač po volitve, ki so bile, če se notem, december 2016, jaz sem takrat tudi vodil delegacijo Evropskega parlamenta na teh volitvah. Vodil pozvalcev. Moram reči, je bilo zelo napeto in do konca se ni vedelo, kdo je, ker sta oba voditelja strank razglasila zmago. In potem se praktično ni zdaj vedelo, kdo bo sestavljal koalicijo, ampak ocenili pa smo, da se je naredil en velik korak naprej. Velik korak naprej tudi v smislu te etničnih blokad in etnične separacije. In da končno Makedonija tudi lahko stopi na neko novo pot, ne tiste, rekel, tudi etnične delitve, ki so včasih pogubne ne, med Albanci in Makedonci, ampak da se pravzaprav pogovarjamo zdaj o programih, v katerih sodelujejo vsi. Sodeluje država in je pomemben korak naprej. Upamo, ne, da tega vetra v jadra za reforme ne bo zmanjkalo, ker tudi Makedonija je pred pomembnimi reformami tudi na področju pravosodja, ne, tudi glede neodvisnosti tožilcev, procese, ki jih mora izvesti, tudi sodne in procesne, to se mora zgoditi, administracija, tudi področje, ki je zelo pomembno z področja javnih financ, to je nadzor, javne naročila, finančna disciplina in pa se je ta problem imena z Grčijo, ki je zelo prisoten tudi v Evropskem parlamentu. Ne? In nekateri seveda ustrajamo tudi v Evropskem parlamentu z imenom Makedonija, ampak moram reči, sicer zdaj ne več tako pogosto, ampak v preteklosti, kdorkoli je rekel samo Makedonija, je bil opozorjen praktično strani skoraj vseh grških poslancev. In tudi, ko smo pripravljali poročilo o volitvah in oceni volitev, je na teh pogajanjih z ostalimi kolegi še imel kar veliko diskusijo o imenu, čeprav sem skušal razložiti, da ni zdaj bistvo našega poročila imena, ampak da je bistvo ocena demokratičnosti volitev pa spoštovanja prava. Tako da, kar se tiče Evrope, budno spremlja, jaz res upam, da se ta zgodba z imenom čim prej ustrezno konča, ker to bo, sem prepričal, potem na široko odprlo vrata, ne samo kandidaturi, ampak potem tudi oceni o tako imenovanih forerunnerjih za evropske integracije. Tako da, to so vse lahko pozitivni znaki tudi za regijo. Nobena stvar se ne more rešiti čez noč, to je potreben tudi čas, ampak tam, kjer je volja, je seveda tudi pot in vsaka država iz regije, ki naredi zelo pomemben korak naprej, ima odziv ali pa ima refleksijo tudi na druge dele. Ne. Tako da sem prepričan, da ta del tudi odnosa med Albanci in Makedonci v Makedoniji bo pomemben tudi v relaciji potem do Albanije in skupaj se reče okruženja. Tako da toliko. Mogoče še to, ne, ker je kolega iz Bosne omenil tudi ideje o združenih državah Evrope pa o vlogi posameznih držav. Moram, da se zadnjič, ker ta diskusija se zdaj zopet pojavlja tudi v evropskem prostoru, kako naprej z Evropo v prihodnosti, glede na to, da imamo kar nekaj težav o tem, ker smo se zdaj nekako razdelili na vzhod-zahod, ne, pri mnogih vprašanjih se je trdna neka baza postavila z višegrajsko grupo v odnosu do druge različne teme, nekateri nacionalizmi se kar krepijo in neko lepilo Evrope ne, je malo začel popuščati in ga treba zdaj najti naprej, ampak
zelo zanimivo tudi v okviru in luči nemških volitev, ki so se zgodile in potem tega sklepanja kompromisov, ker kot veste, je vodja socialistov nekdani predsednik Evropskega parlamenta in ko so govorili o viziji koaliciji, o viziji prihodnosti Evropske unije, in ko je nekdo omenil, morda tudi on, o Združenih državah Evrope, je bil komentar, da kdor govori o viziji Združenih državah Evrope, mora nujno poiskati nujno medicinsko pomoč. Ne. Tako da dejansko v tem trenutku ne, je Evropa pred drugimi izzivi kot vizija federacije, ki je zdaj zelo v nekih, ne bom rekel povojih, ampak bodmo realni. Ne. Tudi glede odnosa potem in odpiranja Balkana, ker to, kot je rekel kolega iz Bosne in Hercegovine, če ne bomo odprli čim hitreje te evropske integracije tudi na ta del, ne, se bo zgodila pot v Evropo, ampak z drugačnimi sredstvi. Ne, in na drugačen način, kar seveda ne bo dobro. Tudi za mir v regiji. Evo, odlično je sodišče, da nadaljujemo z vprašanjem za gospoda Praštala. Če se dobro spomnim, prvi obisk makedonskega premijera gospoda Zorana Zajeva je bil Bosni in Hercegovini in na nek način Bosna in Hercegovina in Makedonija sta dve multietnični državi, pravim pomenu te besede, in da je to v bistvu zelo močno sporočilo za obe države, in Bosno in Hercegovino in Makedonijo na neki pospešeni poti, hitri poti ka Evropski uniji. Kako ste to vi doživeli ta obisk makedonskega premijera kot prvi destinaciji v regiji? Dozvolite mi samo da napravim jedan kraći uvod. Gospodine Šoltes, srce je uvijek lijevo, krv je uvijek crvena, vi ste stranka zelenih, ali ste vi moj evropski poslanik. Prvo to. Ljubenica. Drugo, gospodine Panjeviću, ako me Evropljani, Amerikanci i ovi ostali koji sam sad malo kritikovao budu otjerali sa funkcije Europskog pokreta, vas ću angažovati za advokata. Hvala. Gospodine Rashkovski, vi ste upravo pokazali najbolji primjer kako da se izvrši posna diskriminacija. Vi ste ustupili nama, da vas razumijemo, niste govorili na svom jeziku, nas ste pozitivno protektirali i to je ono što treba naš Balkan da ima sa Evropskom unijom. I gospodine Bečiroviću, vi ste 3 godine mlađi od mene, godište ste moje sestre, ali ja nije me stid da kažem da polako postajete moj uzor i želim da učim od vas. Iako sam dosta prošao, mislio sam da sam dostigao neki vrhunac. Zahvaljujući vama i predsjedniku i vašoj organizaciji ovdje, IFIMES-u, vidim koliko čovjek može uvijek da uči, makoliko star mator bio kao ja sa 52 godine. Hvala vam još jednom za ovu konferenciju. Nadam se da nisam preopširan, ali vjerujte mi, nemam priliku u Bosni i Hercegovini da kažem ovako što želim, zato što Evropljani ne žele da čuju kritiku. Ja sam počeo radim 2006. godine i tadašnji Humphries ambasador, njegova ekscelencija Michael Humphries, u jednom gostovanju emisiji sam ja rekao, molim vas gospodine Humphries, ja sam bio izbjeglica 12 godina u Njemačkoj, naučio sam kako funkcioniše Evropa, vratio sam se u Bosnu i osnovao sam Evropski pokret. Dajte nam ukinite vize, 2006. Ukinite nam vize, dajte barem 1000 ljudi da odu kao ja, da nauče nešto u Evropi, da se vrate u Bosnu i Hercegovinu, i zamislite 1000 evropskih pokreta kao što sam ja pokrenuo. Molim vas, samo mladima dajte. Nemojte nama materima, dajte mladima. Rekao mi je za 7 dana kod mene u kancelariju, zašto ja tebe ne znam. Ne znate me, gospodine Humphries, zato što vaši službenici iz delegacije Europske unije blokiraju moj rad. Ja sam došao iz Njemačke, ako smijem, vraću se na pitanje. Bio sam u Njemačkoj 12 godina, naučio sam, vidio sam kako funkcioniše Evropa, na koži sam osjetio. Nije mi bilo teško, zato što sam živio u Jugoslaviji, SFRJ, koju je vaš djed između ostalih gradio. I kada sam rekao, vi vjerojatno ne znam da li Ljubljana ima biro Evropa biro, ali Frankfurt i svaki grad u Njemačkoj ima Evropa biro veći grad, ja sam od njih bio konsultovan i da od njih sam istrpio ideju da osnim evropski pokret. I onda sam njima rekao, ja vidim Evropu u narednih x, y godina,
kao jednu zajednicu, ovo sad što ste vi nešto pomenuli, gdje neće biti Njemačke, Francuske, Slovenije i ovi drugih država koje sad članice Europske unije, nego će svaka država biti kao jedan zaseban region. Svi će biti zajedno pod jednom granicom i svi će biti Europa, a bit će region Njemačka, region Francuska i ovo. Kao nešto kao što Jugoslavija bila imaće na svoje republikice. A onda smo rekli, gospodine Praštalo, mi ćemo se ubiti ovdje u Europi, u Frankfurtu, u Njemačkoj. Za stotinu godina mi nećemo tako navesti naše građane. Otkud vam ta ideja? Rekao sam, živio sam u jednoj državi koja je bila funkcionalna, gdje smo mi ovo što vi Evropani sad radite imali, živjeli u praksi. I ja sam od njih tad proglašen kao eurofanatik. To je Miroslav Lajčak rekao u Bratislavi 2012. godine, da sam ja pozitivan primjer fanatizma, evropskog fanatizma. I zamislite, takav odem u Evropsku uniju i kažem, molim vas, ja sam osnovao Evropski kulturni centar, Evropski pokret, nama trebaju stare stolice, kancelarijski biro i stari kompjuter, jer nemamo marku jednu, sa 500 maraka smo se osnovali. Sa 250 evra smo krenuli da radimo. Da bih ja dobio pismo od birokratske Evrope, gospodin Šoltes, molim da prenesete ovo, i dobio sam odgovor, poštovani gospodine Praštalo, drago nam je da ste pokrenuli jednu inicijativu. Evropska unija ne financira kupovinu automobila, izgradnju stanova i kupovinu kancelarija. Sad ja pitam se ko je ovdje normalan, ko je lud, ko je zbunjen, ko je lud. I odem fino i kažem, gospođo, ja nisam to tražio. Ja sam tražio samo stari materijal koji vi otpisujete i tako bacate. Dajte mi da počnem raditi. I dajte mi, gospođo, 50.000 evra. Ja ću vam uvesti Bosnu i Hercegovinu 2014. Europsku uniju. Ja sam čuo kako je Bertelsmann fondacija, najveća u svijetu, jedna najveća, zagovarala 2014. godinu da bude godina ulaska BiH. Rekao sam, dajte mi 50.000 evra da osnujem 12 kao zvjezdica, 12 evropskih pokreta širom BiH, a da moj pokret, naš pokret bude u sredini koordinator, da mi guramo Evropu od ozdo i da natjeramo BiH političare da misle proevropski, jer oni se ne boje vaših sankcija, oni su bogatiji nego što ste vi. Ne znam koliko treba u Sloveniji jednom biznismenu da dođe do 20 miliona, da mu firma ima promet, 20 miliona evra ili maraka. Kod nas u Bosni i Hercegovini svaka deseta firma ima 5, 10, 15, 20 miliona za 2-3 godine poslovanja. Ja sam imao firmu u Njemačkoj i to kao izbjeglice, imao sam firmu. Meni je rečeno 7 godina u Njemačkoj je normalan proces da firma od ulaganja kredita dođe na pozitivnu nulu. U Bosni i Hercegovini imate firme koje dođu za godinu, dvije dana na 20 miliona maraka. Ja mu kažem, hajde radimo evropske fondove zajedno. Šta će meni, kaže evropski fondove, imam 20 miliona prometa. Šta će meni uroditi? Malo sam skrenuo s teme. Htio sam da kažem ovo za Evropsku uniju, da završim. Ja njima kažem, nisam to tražio. Hajde reko, molim vas, dajte mi samo balone, značke, one pinove, da ja mogu propagirati nešto evropski. Da imam nešto. Čvrsto, rekli su mi, nemamo mi ništa. Ja sam otišao u Frankfurt, otišao sam u Europa biro i rekao sam, evropska delegacija u BiH nema zastavice, balone, šaleve, ruksake, nema ništa. Ja sam to donio sve i otišao, pozvao gospođu i zovno i rekao je, gospođo, pošto ste vi, Evropska unija, jedna mala organizacija koja nema čak ni suvenira, evo ja sam velika organizacija koja se osnovala sa 500 maraka, donio vama balona, olovaka, znački, izvolite. Od tog dana ja sam prekrižen kao Evropljanin, jer sam se usudio kritikovati Evropsku uniju. Do dan danas imamo tu posljedicu. Ti isti ljudi, kad ih je zovno Michael Humphries na razgovor, sedmoro njih je sjedilo, Michael Humphries me pitao, ko te blokira od mojih ljudi? Ovaj. Kaže, kompletan moj štaf. Rekao, da. Pod hitno da date gospodinu Praštalu 1000 evra da kupi sebi laptop. Nisam dobio ni 1000 evra, nisam ni laptop dobio, da bi meni kolegica iz Europske unije rekla, misliš da se to uradio, mi ovdje ostajemo, oni odlazi. Dakle, to je jedan veliki problem Europske unije, sad se vraćam na vaše pitanje. Ako mi dozvolite, samo kratko ću. Smatram da socijaldemokrati snose veliku odgovornost ne samo u Bosni i Hercegovini, Makedoniji ili Albaniji ili regionu našem, nego cijeloj Europi, Evropskoj uniji, da je socijaldemokratija, shvatajući da je popularno skrenuti malo sa tog kursa, izgubila ritam i kurs u cijeloj Europi, u cijelom svijetu, a naravno da se to reflektiralo i kod nas na Balkanu. Bez jake socijaldemokratije
nemoguće govoriti o evropeizaciji društva, posebno kod nas u Bosni i Hercegovini. Nama je drago, gospodine sekretaru, da je vaš premijer prvu posjetimo u Sarajevu. Evropski pokret ne radi kao stranačka organizacija, ali svi članovi naši mogu biti članovi. Naš potpredsjednik je Draško Ačimović, koji je bio ambasador u Belgiji, koji je iz moralnih razloga podnio ostavku i postao potpredsjednik SDP-a BiH. On nosi sad novu ideju. Mi smo zagovarali prije 5 godina socijaldemokratiju u Bosni i Hercegovini. Dajte, molim vas, žrtvujte jedne izbore, ali vratite socijaldemokratiju građanima. Postanite građanski, postali ste veći kapitalisti od kapitalista u Bosni i Hercegovini, govorim. Rekli su mi, jesi ti normalan da mi izgubimo izbore da 8 godina nemamo vlast? Pa šta smo, ćemo propasti? Nisu htjeli, evo sa socijaldemokratijom BiH i sa vama u Makedoniji, Draško Ačimović je pokrenuo proevropski blok u Bosni i Hercegovini. Mi pozdravljamo svaku ideju koja nosi naziv proevropski. Ne možemo forsirati ni socijaldemokratiju, ni bilo koju drugu partiju, jer moramo biti prema svima ravnopravni kao evropski pokret, ali to je vrlo značajan doprinos, posebno kod nas u Bosni i Hercegovini. Ako mi dozvolite sam da kažem za Dayton još nešto i završavam time. Dayton je gurnuo građane Bosne i Hercegovine u nacionalne torove, jer Dayton kaže da je Bosna i Hercegovina država Srba, Hrvata i Bošnjaka i ostalih, koji su svi zajedno. Danas imate situaciju da ako vi niste u nacionalnom toru i ne uđete u stranku koja nosi taj nacionalni predznak, vi ne možete ništa napraviti. Dakle, 90% građana je u nacionalnim torovima i oni su pod pritiskom i religijskih zajednica, 92% gotovo građana Bosne i Hercegovine se izjašnjava kao vjernici, a to je uslov da bi bio član neke stranke. Dakle, ovo je jedna pozitivna priča, mi ovo pozdravljamo. Apsolutno svaka ideja koja nosi evropski naziv bit će i od nas podržana i mislim da je to jedan svjež duh koji može promijeniti neke stvari. Hvala kolega Praštalo. Minut jedan, bukvalno znam da budem kratak. Želim prvo da se zahvalim gospodinu Raškovskom, što je umjesto da se izvinjava, on je nama dao primjer kako se svi mi od Vardara pa do Triglava razumemo kad govorimo bilo kojim od ovih naših jezika. I samo još za kraj, na primjeru Bogoljuba Karića želim da kažem koliko je štetno mešanje krivičnog zakonodavstva, štetnog privrednog i finansijskog zakonodavstva na ekonomiju zemlje, jer on, kome su sve privatne kompanije, koje su prve privatne iz tih oblasti, koje odnosno u Srbiji uništene, je u izbjeglištu bio 11 godina i trajao krivični postupak koji je bio samo u fazi istrage, nikad nije dignuta optužnica, obustavljeno je zbog nedostatka dokaza. Čovjek je u međuvremenu za tih 11 godina u svetu napravio kompaniju koja je juče u Davosu proglašena za jednom od 100 najvećih kompanija na svetu. Dakle. Uprašanje publike. Imate kakšno uprašanje? Profesor dr. Ferdinand Trošt. Dobar dan. Zahvaljujem se za to lepo raspravo. Iznesmo se neki naučili. Ko razmišljamo o Balkanu? Ni nujno samo zahodni, ali shodni. Veliko značilnosti je skupih za zahodni in vzhodni del Balkana. Zgodovinsko gledano v primerjavi z zapadno Evropo, bomo rekli, da nekaj stoletij niso prevladovali povezovalni dejavniki na Balkanu. Vsaka država zase želi biti na Balkanu samo zadostna, se sosedo čim manj sodelovati in ekonomsko sodelovati z oddaljenimi državami Zahodne Evrope. Osebno menim, da je Evropa dolžna na Balkanu narediti nekaj za povezovanje narodov med seboj. Kulturno se poznamo, jezikovno se poznamo, zgodovinsko se poznamo, ekonomsko pa najmanj med seboj sodelujemo. Ne samo za zadnjih 20 let, že stoletja. In na tem dejavniku povezovanje balkanskih držav med seboj, Balkan zaostaja za Zahodno Evropo. Za Zahaja. Ni na Balkanu ni specializacije proizvodnje, ni velikih podjetij, ki bi obvladale Balkan.
ni medsebojne trgovine, zelo majhna. Menim, da je Balkan del političnega vprašanja Evrope in da bi se morala Evropa zavzeti za nekaj prijemov, ki bi povezovali države Balkana med seboj. Hvala lepa. Super. Ja sam Zlatko Katalenić, društvo slovensko-hrvatskog prijateljstva. Živim dugo u Sloveniji, ali govorit ću hrvatski, bog malo ravnoteže, ne? A inače, moj pradi da Slovenac Uršić je došao u Kutjevo u Slavoniju, tako da sam ja, kažu ono, bolje biti mešan nego zmešan, ne? Ta pojam Balkana, evo za našeg europoslanca pitanje, ja sam inženjer strojarstva, bavim se robotikom. Granice Balkana, meni osobno, pa sam studirao, nisu nikad bile egzaktno jasne, pa zapadni, pa južni, pa istočni. Drugo što mislim, recimo, ne, da smo mi ovdje u Sloveniji konkretno govorim, i to dosta Slovenica govori, Slovenija se htjela mi za to Balkana, mi nismo Balkan, to je nešto drugo, znači, to je, mislim da je bila definitivno greška. Slovenija nešto znači na Balkanu, i u Skoplju, i u Sarajevu, i u Splitu, Slovenci imali uvijek visoki rejting, a mi smo se htjeli od njih kao Slovenija maknuti. Evo sad, ove balkanske studije što je spominjeno u nazivu IFIMES-a, recimo, zadnji put sam bio pozitivno iznenađen, docent Kanski sa medicinskog fakulteta u Ljubljani, ne? Ja se bavim tom tehnologijom 3D printerima ostrog, organizirao je bez ikakvog kompleksa peti balkanski kongres maksiofacijalnih kirurgora. Inače, svi se bježimo, malo pre sam bio recimo u predstavništvu Renault Nissan, ne? I piše Renault Nissan Adriatic, ne? Sve puno firme sad evropskih i tom tehnici, tako da svi imamo regija Adriatic, ne? Nešto, koja je sad to regija Adriatic? Niko neće reći XU ili ne znam Balkan, nego nekako, kao da ne se sram toga, mislim, zašto je bilo sramota biti, ne znam, Balkan, ne? Nema Balkan samo negativne konotacije. I kažem, to mislim da, govorit ću, iako sam Sloveni dugo, imam familiju i više sam nego zadovoljan sa svim što sam pozdravio Sloveniji, mislim da je to bila jedna od grešaka Slovenije, ne? Drugo, evo, završit ću s tim pričom. Ja sam, kao član društva Slovensko-Hrvatskog prijateljstva, naš predsjednik, a vjerujem kao poznati, dr. Dimnik, ne? Imali sam sad 25 godina, ne? On je trenutno odsutan. Imam, među ostalog, biciklističku trku Zagreb-Novo mjesto, ne? Ja sam pisao svim europoslancima, ne? I gospodinu Šoltesu, ne? To je dosta bilo ovako posjećeno. No, međutim, evo, to je kritika europoslanaca i jednih i drugih, ne? Niko od europoslanaca nije došao tu, ne? Ni hrvatskih, ni slovenskih. Veći dio ih uopće nije odgovorio, ne? I onda se pitaš komu su ti europoslanci namijenili, su funkcija sami sebi, ili da oni budu ti, kao što je gospodin rekao, povezovalni člani u toj regiji, ne? Evo, to samo jedan komentar. Super. Evo, pobran europoslancem. Zdaj, če se dogodki med tednom, ali pa v stvarih, ko imamo obveznosti, takrat je nemogoče, oziroma zelo težko iti iz službe, če se temu tako reče, ker pač zadeve, reku, štejo in je veliko nezadovoljstvo, posebej še takrat, ko imamo glasovanja, ne, če gremo stran. Je pa res, da ni res, da se ne trudimo tudi na Balkanu iskati povezovanje in predstavljati dobre prakse, podpirati možnosti, predvsem pa tudi glede črpanja evropskih sredstev. Zelo podpiramo vrata na Balkan, ravno zato, ker smo pripričani, da tudi s krepitvijo socialno-ekonomske moči te regije je večja možnost za vzpostavitev boljših odnosov tudi na tej. Zahteva tudi ukrepanje EU-ja, ampak o tem verjetno v kakšni drugi priliki. Najlepše hvala. Mi isto bomo nadaljevali na naslednjem dogodku s tistim čim se ukvarja dr. Šoltes. Hvala vsem, ki ste se odzvali našem povabilu. A obenem da napovemo da na naslednjem dogodku u ponedeljak, znači čez vikend, 29. januara u 16. uri bomo organizirali predavanje Albina Kurtija, predsjednika Gibanja samopredelitev i poslanca Kosovskog parlamenta s naslovom 10-letne odvisnosti Kosova, kaj je treba stvoriti u naslednjem desetletju, to pomeni dr. Šoltes je poročevalec Europskog parlamenta za Kosovo, a gospod Kurti je predsjednik najmoćnejše stranke u Kosovskom parlamentu, Gibanja samopredelitev, ki šteje 32 poslance, druga stranka po vrsti, ki je aktualnega
predsednika Tačija, čeprav formalno ni predsednik te stranke, ima 10 poslanc manj. Veselimo se, srečanje z vami, vabi vas na dogodek ponedeljak ob 4. Se vidimo. Hvala še enkrat vsem.